Samo se treba i džakro pričati. Ništa. Gde si bila ti kad ste išla u radnju? Nisam ja. Jel to Jukor mini posebno? Nisam ja, drvo me zvala i nije meni pustila. Posebno. 170. I tek 10 minuta kad ste bila. Brijač, i vidi brijač koliko. Samo su ti grobe. I evo ti uračuna kod ja, šovu. Ja nemam sok. Od kuća, od u njoj jaja. Meni piši papir 120 i to je njegovo. Ne, sad će da sabere to. Koliko, koliko. Evo ti izračuna. Evo da saberemo. Ajde ti. Da saberemo. To je tvoja mimo. To je mo kupljena. Ja sam dođa. Pa nisam ja... Daj sad za nas. Ajde njih otkači, molim te da otkačimo njih. Mi ćemo da ostavimo sa 30 dinara. Ne može pare, neću da vraćam. Ili prebojšta žiža ima u kesi. Evo ga račun. Evo ga račun. Račun da vidim. Da li postoji čajna? Plaćena. Oko 1500 dinara je ostavio. Divna! Divna, gde su ti pare? Ima, evo. Kako ne znaš, 7 osoba ti je dalo pare. Sačekajte, ko čekaj, vas tri dale. Nije mi sve osobe dale. Ja sam je dala svoj novac. Ona je 640 dinara. Ja sam je dala. Znači imala je 1700 svoj. Sad ćemo da vidimo. Jel nema čajnje? Ja sam samo 300 dinara. Ne, 4. A nema čajnje, nije ovdje sada, nije kupio. Da. E, si kupio čajnje? Nije.